Film sarajevske rediteljke Jasmile Žbanić, Quo Vadis Aida, ušao je pre neki dan u najuži izbor za dodelu Oscara. Pet filmova je u konkurenciji, ali svako ko je imao priliku da pogleda Aidu, siguran sam da već ima svog pobednika i ima za koga da navija. A kada navijaš za, red je da se navija i protiv. Red je da se onom drugom viče ua i da mu se želi poraz. Taj drugi može biti sve ono što je dovelo do Srebrenice jula 95. i mnogih drugih mesta tuge, smrti i žrtava. A to su redom mržnja, nacionalizam, nasilje, nepravda, surovost, užas i rat. I zato, ajmo Aida. As I said, they have been issued an ultimatum. Aircrafts are on standby and ready to launch an attack on all positions held by the Republika Srpska Army. Evo nas 11. jula 1995. godine u Srpskoj Srebrenici. Poklanjamo srpskom narodu ovaj grad. Ljudi, baza je puna. Niko više ne može ući u bazu. Darik, nema potrebe da ginuvaš. Ni vaš muž, ni vaša braća, ni vaši komši. Je ti uniform? Mi smo civili. Pa s kim ratujemo 4 godine? Jebe vam majku, vam jebem. S kim? Sve civili. Za vaš opstanak tražim da svi vaši muškarci pod oružjem predaju oružje Vojsci Republike Srpske. Samo bez panike i propustite malu, djecu i žene. On je svoj plan napravio davno. Ljudi idu tamo gdje je bezbjedno, to smo se dogovorili. Stop leaving the base in an orderly fashion! What is the point of having an ultimatum if you don't deliver? What will happen to us? Dame i gospodo, naši večerašnji gosti su akteri ovog filma. Oni su jedan fenomenalan glumački, a boga mi i bračni par, ali već nakon 25. aprila mogli bi da postanu i par Oskarovaca. I onda će se normalno, kako to već ide, uobraziti. Nećeš moći da ih navataš za emisiju. A iako ti dođu, insistiraju na crvenom tepihu, teraju voditelja da nosi smoking. Ma, glumci. Zato smo procenili da je bolje da ih ugostimo sad, dok su još koliko toliko normalni. Dame i gospodo, sa posebnim zadovoljstvom, Jasna Đuričić i Boris Isaković. Dobro veče. Dobro veče. Pa evo, spremate li večernje toalete za dodelu Oscara ili ćete zbog situacije biti u svečanim pidžamama u svom domu? Pa najverovatnije da ćemo biti u svečanim pidžamama, da još uvek se ne zna. Ne znam, tamo isto teška situacija zbog COVID-a u LA-u, tako da ne znam. Teška situacija u LA-u, ali teža nego ovde. Ovde je mnogo bolja nego svugde. Jeste, moramo to, da, tako je. Borise, kako vi iščekujete dodelu Oscara? Ja ću smoking obući, pa taman sedeo, pored Jasne, u pidžami, a ja u smokingu, to će biti zanimljivo. Naravno, bit će lep ugođi, svakako. Utisak jednog gledalca ovog, u stvari ne, utisak nas oboje, koji smo gledali film Bez daha i treptaja sa narastujućim bolom, bukvalnim fizičkim u grudima, i nadajući se da se deca neće probuditi baš tokom filma, jeste da smo već od prve scene bili unutra u filmu sa vama, pre svega sa Aidom. Verujemo Aidi, brinemo sa njom, jurimo levo, desno sa njom, nadajući se, a to je najčudnije, da će uspeti da spasi porodicu, iako znamo da nema spasa. Obično se glumci pitaju kako je bilo na snimanju. Ja bih vas pitao kakav vam je utisak kao gledalaca filma? Kako ste ga vi doživjeli? Boris i ja smo imali sreću da smo imali nekakvu posebnu, fantastičnu premijeru. Budući da smo trebali da idemo na Venecijanski festival, Jasmila i produkcija De Blokada su nam obezbedili gledanje filma u Poreču u jednom starom bioskopu. Tako da smo nas dvoje sami u praznoj sali gledali film. I moram da kažem isto to mi se nikad nije dogodilo, da već nakon nekih 15 minuta gledanja filma ja sam bila uvučena, nisam gledala šta sam radila, nisam procenjivala, nego sam nekako bila uvučena i gledala to očima kao da nisam ja to radila. I mislim da to neki kvalitet filma zapravo, da.
I oboje nas je pitao kad smo izašli, taj divni čovjek koji kinooperater, da, koji radi tamo, kad smo izašli, bio pitao je ono, jeste vi dobro? Kad je video naša lica nakon filma, da. Da. Čudno je, mi obično ono, znaš, gledaš, procenjuješ, nezadovoljan si. Naravno, gledaš detalje, svoju igru. Jeste, međutim, ovo te uzme, nešto te uzme. Dakle, isti utisak, iako ste učestvovali u filmu kao nas, gledalaca, unutra si odmah. Da, da. Jasna, koliko ti je za lik Aide bilo olakšanje što mnogo Aida zaista postoji, pa se, nažalost, može, ako ne osjetiti, onda makar pretpostaviti koja je to borba žene da zaštiti ono što je najvažnije, ili je možda bilo opterećenje sve te Aide, jer one su doživele i preživele i sad će gledati tebe kako glumiš njihovu tragediju. Da, pa nisam imala opterećenje, moram da priznam, a mnogo Aida znamo svi i ja ih isto tako poznajem i ne poznajem Aide samo iz ovih posljednjih ratova na Balkanu, nego poznajem Aide, ne znam koliko kolena unazad i to rekla bih već da u ženi na Balkanu postoji taj nekakav zapis u genu, mislim, tih nekakvih žena u ratnim uslovima koje se bore za opstanak svoje porodice. Tako da nekako ne znam ni sama, mislim, na sreću nemam ništa u široj i užoj familiji. Hvala Bogu. Hvala Bogu, nešto slično, ali znam to. Ja nekako ne znam odakle, znam, jednostavno. Borise, kako bi ocenio ulogu svoje koleginice Jasne u ovom filmu, ali pazi šta pričaš, jer... Tako je. Da. Tako je, tako je. Pa, nemaš, davno smo mi s tim raskrstili, ono. Ja sve što, ono, svaku kritiku mogu slobodno, samo ne njoj u lice. Da, potvrlike kao i u mom domu. Pa ništa, ja sam zanemeo bio. Mislim, otprilike sam ja i znao kako se razvija to snimanje i ono, pošto smo, ja sam dolazio, ja sam samo 7 dana imao za razliku od njenih 40 i nešto koliko je provela u Stocu i kako smo se čuli i sva ta njena nezadovoljstva preko telefona koja mi je, ja ovo ja neću moći, ovo neće ići, to nekako onda znaš da to sve vrlo dobro ide. Brinuo sam se najviše zbog toga što je povredila nogu tamo na tom snimanju, od silnog trčanja. Dosta ima trčanja, evo, desno, od Holanđana preko one rampe, traženja svojih. Trčeća uloga, da. Da, trčeća uloga, da. I bio sam stvarno oduševljen, ono, kad sam je video i kad je zablistala tamo na venecijanskom festivalu. A, to smo i mi videli fotografije, zaista, svaka čast. Da. I za styling i sve, dobro. Mada tamo i ja sam dobro. Uspeo sam da nađem jednu belu majicu, nisam imao. Dakle, sjajan styling izgled na Venecijanskom festivalu, a tu je bio i Boris. Tu je bio i Boris. Odavno ženska uloga na filmu nije bila ovoliko upečatljiva i to nije kritika glumica, već možda više scenarija i scenarista. Pa je li možda zaista rešenje da neka žena Jasmila piše za neku ženu Jasnu i tako da dobijemo ženske uloge koje će nas oduvati? Pa mislim da, to je trenutno nekakvo rešenje, ali ja bih volela da nekako i muškarci, reditelji i scenaristi više prostora posvećuju ženi. Nekako bi bilo lepo. Mislim, ja sam to još kao mlada glumica uočila. Ti nema ženski prostor i uloge kod nas su ono, ili si baba, ili si fukos, izvinjam se. I to bi bilo to otprilike. Mislim, nekako, to je taj dijapazon. Da, pa biraj. Pa biraj, da. Pa dobro, to je, znaš, to je još i Čika Šekspir utvrdio, znaš, ono, napiše 25 uloga podela, dve žene, to je ono, ohohoj, plafon. Pišem, uhapsite Šekspira. Hvala ti, Boris, da. Boris u filmu tumači ulogu generala Ratka Mladića. General Mladić je autoritet, on uživa u okolnosti da ga gledaju sa strahom. Verovatno bi on želao sa strahom poštovanja, ali mislim da je to baš strah, suvi strah, nema poštovanja. On odlučuje o životu i smrti, on je i blagonaklon, deli deci čokoladice, on ulazi u autobuse, govori ja sam general Mladić, poklanjam vam život, kamerman snimi ovo. Je li ti takav karakter bio zahvalan za obradu i šta si ti još video u njemu? Pa ništa, nažalost, mnogo više od toga što si nabrojao. Jer ja sam se, kako kažem, time sam se i služio najviše. I to me sad raduje kad vidim komentare na nekim emisijama ispod YouTube-a, kaže ovo je odigrao ono što mi možemo da vidimo na YouTube. Da. I to jeste bio dogovor sa rediteljkom, znajući šta sve može da usledi, mislim, i kakva tumačenja sve mogu da se stavi. To je trebalo uraditi što je čistije moguće.
I ja sam vrlo zadovoljan, mislim, ne samo jasnom, nego i sobom, kako sam to čisto, apsolutno uradio, ono, bez ikakvih primesa nečeg svog, nekog tumačenja, nekog ono, dubljeg analiziranja, jer tu dubljeg analiziranja nema. I onda sam se trudio i dogovor je bio sa njom da čak i ove replike koje su u scenariju bile tako napisane, da one podsjećaju na te sa YouTube-a. Ja sam insistirao na tom rasporedu reči tačnom, da se tačno, da niko ne može poslije da kaže, e, ovo nije bilo. Izvolite YouTube, izvolite Aidu film, pogledajte, to je general Ratko Mladić. Dakle, hvala Nikoli Tesli za YouTube. Hvala mu. Jasne, kakav ti je Boris kao Ratko Mladić i je li jako čudno ako gledalac primetim da u tom filmskom Mladiću, uz naravno svu tragediju i užas i zlo koji taj lik nosi, ja osjećam i neku, dozvoli, dozu šarma. Šarm u smislu pokušaj duhovitosti u to, u to ratno vreme. Da. Cigara, ajde rakija malo, jeste, pa evo, pa mi ćemo ovako, a vi se znate iz srednje škole, pa evo, ne treba vam ja i tako dalje. Ja želim da mu verujem kada on laže one ljude da će biti sve u redu, iako neće biti ništa u redu. Da, da. Pa meni je Boris kao Ratko Mladić vrlo, vrlo simpatičan. Ne, šalim se. Ali je bilo zanimljivo nešto tamo na setu, na primjer, da su ljudi, statisti, a bilo ih je 500-600 stotina, ne znam kako, zavisi od dana, ali čini mi se tog dana kad je Boris bio na setu, te scene kad su se snimale, da ih je bilo najviše. Oni su ga svi oslovljavali sa generale. Generalno, da. To je neverovatno nešto. Mislim, ljudi koji su sa prostora Mostara, Stoca, koji, mislim, ne verujem da je bilo uopšte među njima Srba, ali generale, i to sa nekakvim strahopoštovanjem. Respektom. Da, znači, respektom. Ipak je bilo strahopoštovanje, ali prema Borisu. Prema Borisu, prema da. Nije, naprotiv. Znaš što, taj kadar, to je stvarno ono vredno priče. Kad dolazi baš da deli te čokoladice, kad izlazi iz džipa i staje, stvarno je to 600 ljudi bilo. I tu je jedino stvarno Boris Isaković prevladao bio, jer sam se stvarno slomio pred tom gomilom ljudi. Znaš, koji su ono na vrućini tamo od 40 i nešto stepenije bilo u Mostaru tada. I izašao sam i trebao sam da im se obratim i samo blok. Ti to znaš, tebi se to često dešava. Mi se zaboriš se. I oni su krenuli, jedan je prvo glas viknuo, neki stariji čovjek, ma nema veze, generale, ajde, opet ćemo snimati kadar i aplauz i smeh. Bože, gospode, naš narod je najbolje na svijetu. Da, znaš kako su me oslobodili, oslobodili su me ono neke stegnutosti i treme koju sam osjetio bio u tom trenutku. I sljedeći je već bio super. I kad smo već kod tog silnog naroda i statista, dakle, zaista, ja mislim da ovaj film pokazao, ako želiš da imaš upečatljive masovke, ti moraš da imaš nekoliko stotina statista, ne može fotomontaža i CGI. Dakle, dovedite narod da se vidi. Da se vidi. Naravno da je ovo od samog početka, od vašeg prvog kontakta sa rediteljkom i sa scenarijom, mnogo više od filmske uloge i mnogo više od filma i svesni ste toga. Je li bilo ikakvih nedoumica kod vas i dilema, trebali da glumite ovom filmu? Kod mene ne, apsolutno ne. A Boris je imao, da. Kod mene jeste. Ja sam pravo, ti kažem, ja sam mislio da sam završio poglavlje u svojoj karijeri sa tim temama. Ja sam svoju karijeru malo te ne i počeo, tako. Sa Vukovar, jedna priča, 93. u tom razvaljenom potpunom gradu. I nekako je film Muškarci ne plaču, kad sam to snimio, a to je bio susret ratnih veterana sa svih strana, koje bi verovatno trebalo malo više slušati, jer su u stanju da razumeju vreme u kojem sada žive i da nikad više ne požele ikome da se nađe u ratu. A razumeju se, iako su i sa srpske, i sa bosanske, i sa hrvatske strane. I taj film mi je nekako Muškarci ne plaču stavio, mislio sam, zaokružio si sve, ušao si u rat u Vukovaru, ovde si se izmirio. Ima šta više. I gotovo, da. Tako da je Jasmili trebalo ono par puta da... Ubeđivanje, jel? Da me ubedi, da to radim, ali budući da ono, smo stvarno jako dobri prijatelji i sa njenim suprugom Damirom Ibrahimovićem, koji je producent, i sa njom i radili smo, i znamo kakva je ona,
onda sam ipak prelomio i eto uradio to. Jako, jako. Negativne reakcije na ovaj film u delu javnosti u Srbiji su apsolutno neminovne, zašto da se lažemo, ali fokusirajmo se ipak na pozitivne stvari, što nije baš lako kad je u pitanju Srberenica, ali makar da pokušamo. Šta dobro i lepo može da nastane nakon ovog filma? Rediteljka kaže, ovaj film nije napravljen da bi ljude delio i sukobio, nego da bismo se bolje razumeli. Šta vi kažete? Pa upravo to isto. Mislim, on je nekakav poziv na pomirenje, poziv da ljudi prestanemo više. I ne samo to, nego nekako, meni se stalno pričam o tome da bih bila srećna da što veći broj mladih ljudi pogleda ovo i da je možda dobro što film je online, nije u bioskopima gde niko neće ni znati, oni će u mraku svoje sobe kliknuti taj film, odgledati i kao možda pomisliti, pa čekaj, vidiš, nisu stvari baš takve. Mislim, zbog toga što svi im sipaju na svim stranama narative, im sipaju, toče im u glave i eto, ja mislim da je šansa i mislim, to je u filmu sadržano, on prosto nije propaganda, nego je priča o ljudskoj patnji. Jasna, Borise, hvala vam najlepše na gostovanju. Navijamo za vas 25. aprila. I samo još jedno pitanje za kraj. S obzirom da uskoro kreće i serija o hapšenju Slobodana Miloševića. Jasna, kako izgleda kad u kući imaš i Ratka Mladića i Slobu? Očekuješ Radovan da zakuca na vrata, šta? Ne, Ratka Mladića nije ga bilo. Nije ga bila. Ja sam bila na snimanju, Boris je došao, imao, ali Slobodan Milošević je bio u kući, živeo je. I živi. Ne živi više. I to je bilo strašno, zato što je to nenormalna jedna situacija. On je jedno mesec dana govorio samo kao Sloba. Tako nam se obraćao i to je... Neću ovo da komentarišem uopšte. Jer ovo zaista nema smisla da pokrećemo pitanje sada posle Ratka Mladića i onoga. Na kraju krajeva nikad to čoveka nisam ni voleo. I nastavlja. I on nastavlja. Eto. Pa ne, gospode, Bože, strašno, lud čovek. Da. Dame i gospodo, gledajte Aidu slobodno. Neću da vas lažem da ne boli. Boli. I te kako, ali vredi. Verujte na reč. Imate u ovoj šolji nešto za gledanje Oscara. Evo, šta piše? Šolja za Oskara, hvala za Idu. Šolja za Oskara, hvala za Idu. Dame i gospodo, Jasna Đuričić i Boris Isaković. Hvala vam.